Ne provajemo. Pronto, kako je? Ču tu pitki za razdano. Ja sam došla iz vas i večera da vas pozdravim i da vam poželim dobrodošlicu. Ja iz Niša, sreću. Dobrodošli. Dobrodošli. Nemojte ko? Ajmo doći. O, gdje je sunce? Čoveče. A, vi ne vidite. Rado, rado, rado. Ne možete. Poslije će pitanje.